Kao što sam obećao novi serijal gde smo kreativni, a za ovaj serijal ste mi baš vi potrebni. Ovo je serijal gde ću da crtam neke vaše motive. Samo nemojte, molim te, ništa teško, ali nisam baš neki profesionalac što se tiče crtanja. U pozadini crtam prvi crtež, ali šta, to ćete tačno da vidite na kraju. Ovaj crtež je za vas zato što stvarno hoću da se zahvalim svima koji me prate, jer smo mi u roku od 3 meseca napravili čak 10.000 pratilaca. Ako liči na koliko me ljudi obožava, toliko me i mrze. Iako baš tačno ne razumem zašto, mada okej mi je. Mogu da živim s time, a realno me baš nekako i briga. Svakako, nadam se da ti se sviđa ovaj crtež. I ako hoćeš da tvoj motiv bude sledeći, sve što možeš da uradiš je da me zapratiš i da kažeš koji tačno motiv hoćeš. Tako da jedva čekam da vidim sve vaše motive i šta mi to sve crtamo. Polako već vidite šta je, ovo je napitak ljubavi, a ovaj napitak želim da dam svima vama koji me prate i podržavaju, zašto sam vam previše zahvalan, tako da uživajte još u sledećim videima. Ovako to izgleda na kraju, tako da nadam se da vam se svidelo, a mi se vidimo u sledećem klipu.